Čekajte, ja ne mogu govoriti. I vi skočili. Da, nego šta. Sad da ti od početka ja ispričam, znaš. Šta? Kažem ja njemu, znaš, a on misli sad, ja kažem, ko ne sme da skoči sa Žeželjevog mosta? Jel taj most nije bio srušen, našu bombardovanje? Da, dobro. Znaš, to je bio most, to je čaveče, bilo 260-270 metara u visinu, znaš. Kažu da je bio u ravni s Eiffelovim tornjem, znaš. I taj most je bio prenapregnuti beton, to je jedan Žeželj pravio, i ovako ima lukove, znaš. Da, sećam se, mislim. Da, ja odem, popnem se baš na sami vrh, što kaže, na sami vrh tog luka. Znaš, to je bilo? Da. Tako bilo. Ko mamika tvoja što je nekad imala. Evo ovako. A, dovdi. Šta je moja mamika imala? Ja sam mislio luk. Da je to kružni deo. Da, razumem. Ja gore, kaže meni, ajmo u opkladu, ajde. Ja u ruku, ruku. Ja se rukujem sa njim. Kaže, ne smiješ. Ja rekao, dobro. I ja taman se skoncentrišam, čurušku lastu da uredim. A on se smeje. Stani. Ne možeš me da koncentrišeš. Jesam rekao da ne možeš. Da, Kažem, dobro, ajde skoči se. I ja sad naše skoncentrišem. I ja se otisnem. I ja letim. To je preko 300 metara, znaš. I lastu. Fljusa da zgo udura. Kao Brena, ako si gledao, ne super komedija. Hajde da se volemo. Znaš, kao što je ona skočila s Mostarskog mosta, ali nije baš to bila Brena, nego je bila jedna žena, jedna košarkašica što su gurnuli. Tako sam ja s ovog luka skočio, ali Čvarkov Đorđe, znaš. I ja kad sam uletio dole, to se površina nije ni zatalasala. I ja fluć dole, i ja soma jednog veliki, bio preko 400 kila. Ja ga uzmem za glavu i iziđem napolje. Kažem, a pošto ljulja vetar, kažem, jesi video šta sam izvadio? Di je sad opklada tvoja? Kaže on, pobedio si, svaka čast, idemo. Vodim te, dobio si opkladu. Pa da. Ja nema šanse, mislim, ja nema šanse bi skočio dole. Dobro, malo je trebalo biti hrabar, znaš. Stvarno strašno. I šta je opklada bila? Šta je opklada? Znaš ti šta smo sve? To je bila čaša Boze u Carigradu, dečko. Čaša Boze opklada bila, znaš ti šta je to? Čekajte. Ali sam ju slast popio kad sam izišao iz Dunava. Ne razumijem, vi ste skočili sa mosta u Dunav? Da. Zbog čaše Boze? Pa